vodeća svetska kompanija u oblasti proizvodnje visokokvalitetnih čokolada i proizvoda od kakaa, Barry Callebaut, danas je u Novom Sadu otpočela izgradnju svoje nove fabrike čokolade. Ceremoniji polaganja kamene temeljca koju je predvodio predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić prisustvovali su i predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović, gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, glavni izvršni direktor Barry Callebaut grupe Antoine de Saint-Afrique i generalni direktor za jugoistočnu Evropu Stojan Kemer. Glavni izvršni direktor kompanije Antoine de Saint-Afrique naveo je da će fabrika u Novom Sadu predstavljati regionalni centar iz kog će Barry Callebaut snabdevati čokoladom tržišta jugoistočne Evrope. Hvala, Vaša ekscelencijo, predsjedniče Republike Srbije, Vaša ekscelencija, ambasadori Švajcarske i Belgije, Vaša ekscelencijo, predsjedniče pokrajinske vlade Vojvodine, gospodine gradonačelniče Novog Sada, uvaženi gosti i dragi prijatelji, dragi partneri, dragi klijenti, kupci i poštovani članovi kompanije. Danas je poseban dan za nas, to je takođe izuzetno važan dan, veoma poseban dan jer smo izuzetno počastvani prisustvom predsednika Republike Srbije, vlade pokrajine Vojvodine i gradonačelnika Novog Sada. Dakle, svih onih koji su nam pomogli i podržali nas na jedan izuzetan način proteklih meseci, veoma smo počastvani i srećni što ste sa nama na ovoj ceremoniji polaganja kamena temeljca. Pored toga što je ovo poseban dan, to je izuzetno bitan dan za nas. Poseban je iz brojnih razloga, važan iz brojnih razloga, pre svega zbog veličine i razmera investicije, dakle naših ulaganja u Novi Sad, 50 miliona evra, to je najveća investicija koju smo realizovali u neku fabriku unazad 10 godina. Ovo je najveća fabrika koju gradimo u Evropi i u svetu u ovoj fazi. Ono što je još važnije, ovo je specijalan, poseban dan, jer ulažemo ovde na duži rok. Ova fabrika neće biti samo naša najmodernija. Vremenom će postati jedna od naših najvećih i trebalo bi da njeno poslovanje se prostire dalje od granica Srbije na nivou regiona, snabdevajući čokoladom, punjenjima i smešama razne klijente. Trebalo bi, naravno, da postane jedno čvorište talenta gde možemo da privučemo, obučimo i gde možemo da razvijamo talentovane ljude. Nismo došli u Novi Sad slučajno. Novi Sad je grad sa izuzetno dobrom lokacijom da služi kao to čvorište za prehrambenu industriju. Ima snažnu bazu talentovanih ljudi, ima jedan ugledan univerzitet, jednu drevnu, odnosno jednu veoma dugogodišnju kulturu obrazovanja. Sve je to nama izuzetno važno. Kada dolazimo negde, to radimo na duži rok. Takođe, ono što je važno, ako ne i najvažnije, osetili smo se izuzetno dobrodošli u Srbiji, u Novom Sadu. Na svim nivoima vlasti našli smo partnere koji dele i razumeju naše privredne i preduzetničke ciljeve, koji imaju istu ambiciju za budućnost i ne samo za kompaniju, već i za zajednicu koja funkcioniše i posluje. Jednostavno rečeno, već se osjećamo kao kod kuće u Novom Sadu. To je naravno ključno za nas, pošto će Novi Sad biti dom mnogih naših zaposlenih. Naše kolege koji će raditi za Barry Callebaut ovde vodit će i kreirati budućnost čokolade. Uz to nadamo se da ćemo inspirisati svakog ko voli čokoladu ili pravi čokoladu u širom regiona da sarađuje sa nama ili da radi za nas, da kupuje naše proizvode i da podeli našu strast za čokoladom. Pre nego što to realizujemo, imamo puno posla. Moramo da završimo izgradnju fabrike što je brže i što je kvalitetnije moguće uz pomoć naših lokalnih partnera.
Nadamo se da ćemo početi proizvodnju početkom 2021. godine, tako da praktično nema vremena za gubljenje. Radi realizacije tog cilja već su urađene velike pripreme i zbog toga želim da se zahvalim svim članovima projektnog tima koji su na tome radili i hvala na vašoj posvećenosti, a posebno vama, gospodine predsedniče, zatim predsedniku pokrajinske vlade i gradonačelniku Novog Sada i vašim timovima se zahvaljujem na podršku koju ste nam pružili. Ova ceremonija polaganja kamena temeljca je samo prvi korak u jednom zajedničkom poduhvatu, na jednom putu koji će biti dugačak, prosperitetan i uspešan. Hvala. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević je rekao da ova investicija upotpunjuje sve ono što se radilo na ekonomiji grada Novog Sada. Ovakve investicije nam omogućavaju da deca imaju besplatno obdanište, udžbenike, da kupujemo nove autobuse, da budemo evropska prestonica kulture, istakao je Vučević. Dame i gospodo, poštovani domaćini, kada verujete u snove, svoje snove, i kada te snove pretvorite u planove, kada marljivo radite, kada se borite za ideje, kada se ne plašite kritike, kada se ne plašite svih onih dobacivanja uzaludnog kibicera, onda je moguće da za parložene parcele koje su do pre neki mesec bile ovde, a stajale decenijem unazad, pretvarate u najslađe snove i pretvarate u najmodernije fabrike. Ova investicija upotpunjuje sve ono što smo radili zajedno i sa predsednikom i sa vladom Republike Srbije i s pokrajinskom vladom, menjajući krvnu sliku ekonomije grada Novog Sada. I ne samo da ćemo praviti, odnosno da će ljudi iz Berikalaba praviti ovde najslađe proizvode širom sveta, nego ovakve investicije nam omogućavaju da deca imaju besplatno obdanište, da đaci dobijaju besplatne udžbenike, da kupujemo nove autobuse, da budemo evropska predstavnica kulture. Zbog toga ovo nije samo pobeda u smislu novih radnih mesta, ovo je pobeda života, ovo je pobeda za budućnost naša dece. I za ovo živimo, o ovome sanjamo i za ovo se borimo svaki dan. Hvala svima koji su učestvovali i posebno sam ponosan što je Berikalaba, sad ne mogu kažem kao gost, sad je već domaći, ali čim je došao u grad Novi Sad, javio se i univerzitetu u Novom Sadu, uspostavio saradnju s tehnološkim fakultetom i podigao ovaj nivo investicija na jedan viši tehnološki nivo, upravo ono što Srbiji, što Vojvodini, našem Novom Sadu treba. Dobrodošli u Novi Sad i radujemo se što ćemo 2021. kao evropska predstavnica kulture proslaviti i u jednom slatkom formatu kao proizvođači divni konditorski proizvod. Hvala vam puno. Na svečanoj ceremoniji polaganja kamena temeljca za novu fabriku čokolade u Novom Sadu prisutnima se obratio i generalni direktor za jugoistočnu Evropu Stojan Kemera. Poštovani predsedniče, vaše ekscelencije, poštovani predsedniče pokrajinske vlade, poštovani predsedniče Skupštine autonomne pokrajine Vojvodina, poštovani gradonačelniče Novog Sada, dragi gosti, partneri, kolege, uvaženi predstavnici medija. Veliko mi je zadovoljstvo da vam se obratim ovim posebnim povodom i veoma sam uzbuđen što nakon uloženog velikog rada, truda, znanja, pozitivne energije i svih neophodnih priprema za jedan ovako veliki projekat, danas imamo priliku da zajedno i zvanično obeležimo početak izgradnje nove fabrike čokolade Berikalaba u Novom Sadu u Srbiji. Međutim, Berikalaba je više od čokolade i kakao. Našu kompaniju pokreću velike ambicije i ciljevi i jasne pozitivne vrednosti koje delimo sa svim zaposlenima, saradnicima, zajednicama u kojima poslujemo i planetom i civilizacijom u cilini. U srcu našeg razvoja je održivo poslovanje i obećanje da ćemo do 2025. godine stvoriti održiv lanac vrednosti u proizvodnji čokolade. Kao čoveka koji je od prvog dana deo kompanije Berikalaba u Srbiji, neizmjerno me raduje da će naša zemlja, grad Novi Sad, Vojvodina, posvećeni ljudi u našem timu, predstavnici svih nadležnih institucija i zaslužni pojedinci, moje drage kolege i klijenti sa kojima sam danas ovde, biti važan faktor u ostvarenju tih pozitivnih ciljeva. Izbor Srbije i Novog Sada za novu lokaciju fabrike nije slučajan.
Upravo ova lokacija je centralna gravitacija sadašnjeg i budućeg portfelja naših klijenata, a geografska ekspanzija je jedan od strateških stubova kompanije. Ovo je pravi korak u razvoju naše proizvodno-distributivne mreže i upravo fabrika biće karika koja danas nedostaje. Ona će nam dozvoliti da budemo blizu svojih klijenata u širom regionu i da ih efikasno snabdevamo visoko kvalitetnom čokoladom i drugim proizvodima na bazi čokolade i kakao. U fabrici u Novom Sadu proizvodit ćemo širok asortiman proizvoda za industriju, kao i za klijente u zanatskom sektoru, poslastičarstvu i pekarstvu, a pored samih proizvoda potrudit ćemo se da svojim klijentima ponudimo kompletna rešenja za održiv razvoj i relevantno pozicioniranje na tržištu. Verujemo da je razvoj lokalne industrije kritičan faktor uspeha za našu investiciju i naš poslovni model. Investicija će uposliti lokalne proizvođače sirovina, lokalne izvođače u sektoru transporta i logistike i mnogo dodatnih uslužnih biznisa. Gde god je to moguće, nastojimo da koristimo sirovine lokalnog porekla, kao što su mleko u prahu, šećer, i to su naši planovi za Srbiju, da doprinesemo razvoju proizvodnih kapaciteta kroz sigurnost plasmana. Od prve ideje o ovom projektu i prvog razgovora naišli smo samo na pozitivno interesovanje i veliko razumevanje i profesionalizam svih institucija u Srbiji, kako na državnom, tako i na lokalnom nivou. Usmerenje ka ostvarenju poslovnih ciljeva koji su nam zajednički jeste ono što delimo, što razumemo, i ta činjenica učinila je da se danas dešava ovo zbog čega smo svi ovde. Stavit ćemo Srbiju, Vojvodinu i Novi Sad na mapu sveta kreiranjem fabrike koja je dizajnirana prema trenutno najsavremenijoj tehnologiji dostupnoj u industriji i uključit će najbolju poslovnu praksu iz naših proizvodnih pogona širom sveta sa fokusom na pouzdanost i efikasnost. Inspirisat ćemo nove ideje kroz osnivanje Čokoladne akademije kao centra za inovacije i razvoj proizvoda, osnove za unapređenje poslovanja naših klijenata u kojima mogu da se obrazuju i obuče svoju radnu snagu, dobiju pristup najnovijim trendovima u industriji i steknu konkurentsku prednost na lokalnom i međunarodnom tržištu. Dragi naši partneri, ovo danas smatramo zajedničkim polaganjem kamena temeljca. Ovo je danas i vaša kuća. Ulagaćemo u kapitalno intenzivan, izvozno orijentisan proizvodni pogon čokolade koji će doneti najnovije tehnologije koje postoje u sektoru. Investirat ćemo u obrazovne kapacitete jer želimo da osiguramo prenos znanja na lokalnu prehrambenu industriju i ugostiteljski sektor. Za nas su ljudi temelj uspeha. Snaga naše organizacije potiče iz doprinosa svakog pojedinca i pružit ćemo priliku izabranima da se pridruže našem timu u ovom velikom izazovu kroz otvaranje novih radnih mesta i prilike za mlade, stručne i ambiciozne ljude. Želimo da stvorimo konstruktivno i inspirativno okruženje uz poštovanje pojedinca, gde se postiče stalni razvoj, integritet, a pre svega preduzetništvo i usmerenost ka kupcu. I gledajući danas oko sebe i osjećajući ovu pozitivnu energiju, nemamo ni najmanje sumnje da ćemo u tome uspeti. Hvala vam svima. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović pozdravio je novog investitora rekavši da su oni sada već sugrađani i domaćini, kao i da je reč o investiciji vrednoj 50 miliona evra i 100 novih radnih mesta. Poštovani predsedniče, poštovani dojuče gosti od danas, naši sugrađani, naši današnji domaćini, gradonačelniče, predsedniče Skupštine, ministre, vaša ekscelencija, ovo je zaista veliki dan ne samo za kompaniju Beri Kalebo, već i za grad Novi Sad, za Vojvodinu, za čitavu našu zemlju, za našu Srbiju. Ovo je važan signal i važan znak, signal svim i domaćim i stranim investitorima da je upravo naša zemlja, ja verujem da je Vojvodina jedan od onih delova naše zemlje koji prednjači, najbolje mesto za njihova ulaganja. Ovde će uz ulog od 50 miliona evra i novih 100 zaposlenih taj signal moći da vide i svi oni koji možda to do sada nisu videli. Kad to kažem, mislim na činjenicu da je samo u protekle 3 godine više od 40 novih kompanija iz inostranstva svoj kapital vredan gotovo pola milijarde evra investirala na teritoriji Vojvodine. Pokazatelji za Srbiju su još veći, još obimniji. Još toliko stranih kompanija koje su odranije prisutne na našoj teritoriji u tom periodu ušlo je u proširenje svojih kapaciteta, odnosno u dodatne investicije vredne više stotina miliona evra. To jasno govori da ovde postoje
veoma dobri uslovi za uspešno poslovanje, da su naši ljudi koji su u tim kompanijama veoma odgovorni, vredni, profesionalni, osposobljeni da se uspešno suoče sa svim profesionalnim izazovima, uključujući one koji donose nove, najmodernije tehnologije. To istovremeno govori da posebno Vojvodina sve više zauzima ono mesto koje je po svim potencijalima, od prirodnih do ljudskih, i pripada mesto pokretača i glavnog nosioca ekonomskog preporoda naše Republike Srbije. A da je taj preporod već u toku, potvrđuju nam svi relevantni ekonomski pokazatelji. Ilustracija. Prva, izvoz preduzeća iz Vojvodine 4,3 milijarde evra u 2016. i danas već 6,1 milijardu evra. Stopa nezaposlenih 19,2% na početku 2016. danas tek nešto više od 8%. Vratili smo se prema broju nezaposlenih na 1989. što znači da smo zajedničkim radom i predsednikovog tima i vlade Republike Srbije i mojih saradnika i lokalnih samouprava uspeli da predbrodimo u ekonomskom smislu krizu iz 90-ih i krizu sa početka 2000-ih. Novi zadatak će svakako biti da se, makar kada je o Vojvodini reč, vratimo na istorijski minimum nezaposlenih iz 1979. kada smo imali 45.000 nezaposlenih u Vojvodini. To je zadatak, to je deo projekta Srbija 2025 i jedan od onih ciljeva u kojima će nam pomoći menadžment i zaposleni, verujem, u Beri Kalebovu. Želim vam uspešan početak i mnogo sreće u daljem radu. Hvala vam. Na današnjoj ceremoniji polaganja kamena temeljca za fabriku čokolade prisutnima se obratio i predsednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor sa rečima da su investicije najbolja potvrda uspeha. Gospodine predsedniče Republike, dame i gospodo, mislim da se za ovaj izvanredan sadržaj nije mogao očekivati ili priželjkivati lepši dan, niti je za ovaj prelep dan mogao pretpostaviti i zamisliti lepši sadržaj. Želim svima da čestitam i da izrazim svoje veliko zadovoljstvo i radost. Ima različitih merila uspešnosti politika. Ima različitih merila uspešnosti politike privlačenja investicija. Ali mislim da je najbolje merilo uspešnosti ko se opredeljuje da značajan svoj novac i značajne svoje kapacitete dovodi na našu teritoriju. Sa tog aspekta mislim da smo u proteklim godinama bili uspešni. Mislim da smo bili uspešni ne samo zbog toga što imamo izvanredne predispozicije, nego i zbog toga što smo uspeli u značajnoj meri savladati sami sebe u kreiranju pravnog ambijenta, u kreiranju jedne političke stabilnosti, u kreiranju svih onih značajnih momenata koji investitori analiziraju kada se opredeljuju gde će lansirati ili gde će izvršiti svoju investiciju. Ja mislim da je ovaj današnji dan za nas, za Novi Sad, za Vojvodinu, za Srbiju, izuzetno značajan dan. Ne samo zbog veličine investicije, ne samo zbog toga što će to stvoriti 100 novih radnih mesta, nego mislim da je to veoma, veoma značajno zbog toga što kada se jedna ovako značajna kompanija kao što je Beri Kalebu opredeli da investira ovde, to znači da tu ima mogućnosti, dodatne šanse za naša manja preduzeća, da će ih slediti neki drugi strani investitori, da će to značiti magnet, privlačnu snagu za druge investicije, i mislim da iz te ukupne situacije svi zajedno možemo izaći mnogo jači. Posebno želim da podvučem
da je ovo sigurno nova šansa za Novosadski univerzitet. Navikli smo se na to da govorimo o saradnji privrede i univerziteta, pre svega u računarstvu, pre svega u elektronici, u elektrometalu, ali pojavljivanje ovakve jedne kompanije znači dodatnu šansu za tehnološki fakultet, za prehrambenu industriju i mislim da je to sveukupno nešto što jača naše ukupne kapacitete. Želim vam puno uspeha i nadam se da ćemo se do godine vidjeti na otvaranju vaše fabrike i na sagledavanju nekih vaših budućih planova. Sve najbolje vam želim. Obrativši se zvanicama na svečanosti postavljanja kamena temeljca za novu fabriku čokolade, predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić je rekao da je ovo veliki i važan dan za Srbiju i da će posle ovog 100 porodica živjeti lakše. Dragi prijatelji, Vaše ekscelencije, poštovani Antoan Stojane, uvaženi predsjedniče Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, uvaženi predsjedniče vlade autonomne pokrajine Vojvodine, gradonačelniče Novog Sada, ministri, dragi prijatelji, ovo je za nas važan i veliki dan. I neko bi rekao što su se ovi ovoliki skupili i ovolike govore drže zbog 100 radnih mjesta. Prvo, 100 radnih mjesta je za nas uvijek veliko i važno. 100 radnih mjesta je 100 porodica koje će da žive mnogo lakše u budućnosti, jer plate u Bari Kalebovu će biti za inženjeri i tehnologije na nivou evropskog proseka, značajno iznad srpskog proseka za one druge obične radnike. Istovremeno, ovo je, kao što su svi drugi govorili, velika investicija, 50 miliona evra. Ja se nadam da u junu ili julu počne sa izgradnjom sem fabrike i Akademija čokolade, ovde na istom placu, na istom mestu, što bi značilo baš ono o čemu Ištvan govorio. Dodatni angažman naših ljudi, naših fakulteta, Novosadskog univerziteta, mnogo više znanja. Nama Bari Kalebo znači i to da ćemo imati veliku substituciju uvoza, da ćemo imati drastično povećan izvoz, što sve doprinosi daljoj stabilizaciji javnih finansija i ukupne ekonomije Republike Srbije. Za nas je ova fabrika, nekada smo gledali na početku, rekao bih, obnove povjerenja ljudi u institucije naše zemlje, gledali smo da nam bilo ko dođe u zemlju i to su uglavnom bile radno intenzivne i fabrike i radno intenzivni poslovi. Danas smo u situaciji da prvi put dobijamo i kapitalno intenzivne projekte, ali i projekte najviše tehnološke i tehničke snage i zato sam posebno srećan što je Bari Kalebo izabrao Srbiju i što je izabrao Novi Sad. Ovo je nama peta, ako se ne varam, velika investicija u Novom Sadu. Decenijama, mi 40 godina nismo imali novu fabriku ili novi značajniji pogon u Novom Sadu. U kratkom vremenu više toga smo uspeli da uradimo, ali sam posebno ponosan na ovu fabriku jer ljudi treba da znaju. Meni kada sam se sreo sa Antoanom prvi put su morali da objasne kako to ide, šta je kakaovac, kako se pravi čokolada, jer ja osim da jedem čokoladu, što se po meni vidi, nisam ništa drugo o tome znao. A onda su mi objasnili da u stvari skoro sve čokolade koje mi poznajemo su u stvari Bari Kalebo čokolade. I ovo Nestle koje jedemo i sve one Milke i sve drugo, dakle da su to njihove čokolade. Da oni od njih uzimaju upravo tu čokoladu koja je suština proizvoda. I posebno je dobro da imamo, ja to nikad sa njima ne znam, švajcarsku, belgijsku, kako god hoćete tehnologiju, ali svakako najbolju tehnologiju u Evropi. Svakako najbolju tehnologiju u Evropi i ponosan sam i zahvalan sam i našim prijateljima, ambasadorima i Švajcarske i Belgije što su danas ovde sa nama. Ovo je za našu zemlju od ogromnog značaja, ovo je velika stvar za Novi Sad i ovo je rezultat na ponos svima vama koji ovde živite i radite. Mi smo, čini mi se, ponašali se profesionalno i retko kada možete da čujete, nekako je sve sramota kada čujete neku lepu reč. I malo pre kada je Antoan govorio kako u Srbiji je naišao na profesionalizam, pa i Stojan, pa kako smo ono što se dogovorimo ispunili na vreme, da, zaista smo tako radili.
Velika je podrška države, značajna je podrška države, ali je još značajnije to što je Bari Kalebo u našoj zemlji. To će biti u ovom delu Evrope svakako najveća fabrika čokolade. To će mnogo, mnogo značiti za prerađivačku prehrambenu industriju Republike Srbije, u kojoj inače u industrijskom smislu smo imali najviše problema. Da ne govorim o tome da će oni najveći deo proizvoda svojih sirovina da nabavljaju sa teritorije Republike Srbije, što će da stvori dodatni lanac i zapošljavanja i profita u Srbiji. Čestitam Novom Sadu, čestitam Vojvodini, čestitam našoj Srbiji na još jednoj divnoj fabrici. Ja se nadam da ćemo za godinu dana moći da dođemo ovde i da ovu prelepu fabriku nego Stojane zajedno da bude tu i Akademija čokolade, a da bude i malo čokolada da ljudi mogu da probaju i da onda svaki građanin Novog Sada i Srbije zaista može samo da bude ponosan. Još jedan put vam veliko hvala, ogromna stvar za Srbiju, želim sve najbolje vama, želim vam ogroman uspeh u poslu i nadam se da ćemo imati još više ovako dobrih, ovako uspešnih kompanija, jer to će značiti da je Srbija mnogo uspešnija zemlja nego što je bila i nego što danas jeste. Hvala vam najlepše, živela Srbija!